Dobro veče. U večerašnje emisije Show se nastavlja. Će zaista biti show jer je vaš i moj gost neko ko je majstralan da ga napravi. On najbolje zna show, a još bolje biznis. Možda nam otkrije i po koji savjet kako da dostignemo zvezde, a ne one grand, nego one prave. Kažu da je pravi muzički mag, stvorio je najveću muzičku produkciju na našim prostorima i brojne zvezde, a njegovo ime je Saša Popović. Polako, Saša. Dobroveče i dobrodošli. Molim vas, Saša. Sve da vas pitam, da li pratite Ceca Show i koji vam je omiljeni član porodice? Pa moram da priznam da... da nemam Blitz televiziju. Nažalost, ja sam onaj i drugi provider koji to nema, ali mislim iz Cecine priče najviše toga znam i tako. I ono što je interesantno za ovaj njen show, mislim, znam da nije reality program, da je to ovako jedna normalna komunikacija i jedna zdrava atmosfera koja se dešava na snimanjima. Mislim da je to jako lepo. Ja sam se čudio u početku da je Ceca uopšte prihvatila tako nešto, ali neke male delove sam ovako gledao na YouTube-u i to, i mislim da je to zaista ovako jedan, moram da kažem, kulturni show. Da li biste vi nekada prihvatili da vas neko snima non-stop? Mene? Da. A mene snimaju stalno, ceo život. Pa ne mislim kod kuće, pošto vi ne otvarate tako često vrata kuće za snimanje. Pa možda da je to pre 20 godina, možda i bi, ali u današnje vreme više ne. Dobro, kako je počelo vaše Cecino prijateljstvo? Tačnije, bolje pitanje, kada ste prvi put ugledali, šta ste pomislili? Cecu, pa... Cecu sam prvi put video polovinom 80-ih godina, u vreme kad smo mi bili Lepa Brena i Slatki greh enormno popularni. I prvi put se pojavila sa onom pesmom što je Mirko Kodić radio. To mi je to ili Cvetak za novetak? Molim, Cvetak za novetak. Da, da, Cvetak za novetak, da. Pa mislim, ona je bila u početku Slatka, ali verujte mi da ni ja, ni Brena, ni niko iz Slatkog greha u tom trenutku kad smo je videli, mislim da je ona nastupila na nekom festivalu Iliđa, ili tako je nešto bilo sa tom pesmom. Pa niko u tom trenutku nije mogao da predvide da će Ceca biti zaista tako velika zvezda, balkanska zvezda. Međutim, posle kad je snimila svoj prvi, odnosno drugi album, već ono kad je bilo to Miki, mislim da je ta ploča bila u to vreme, u to vreme se već moglo nazirati da će Ceca zaista biti jedna velika zvezda, ali da će da dogura dotle da bude najveća balkanska zvezda, zaista niko u tom trenutku nije to mogao ni da pretpostavi, da. Ceca sam prvi put video faktički ovako uživo na njenom punoletstvu, to je bilo, slavila 18. rođendan u Dunavskom cvetu, u restoranu Dunavski cvet. U to vreme je taj restoran držao Vlada Perović i mislim da je Vlada bio u to vreme i njen producent ili, ne, menadžer je bio. Da, bio je menadžer. I tada sam je prvi put video, mislim video, jel da? Upoznao. Upoznao, da, da. I krenula prijateljstvo tada je da kažemo saradnje? Jeste, jeste, jeste. Ma, Ceca i ja smo, mislim, prijatelji 30 godina, to je to, ali nekako u to vreme se još nismo družili i jednog dana nam se desio koncert u istom mestu. To je bilo Strumica u Makedoniji. Mi smo imali u sportskoj dvorani, ona je imala u Domu kulture. I iako se bukvalno, faktički, ne, mi se nismo upoznali na njenom punoletstvu. Ja sam je samo tada video. Ja sam bio tu slučajno gost. Nisam ni znao da ona slavi punoletstvo, nego mi je neko rekao, kaže, evo Ceca, kaže, slavi punoletstvo ovde. I kažem, u Strumici smo imali koncert u isto vreme. Međutim, ona je sa bendom došla kod nas u halu, pošto ona je imala večernji koncert, a mi smo imali i onaj popodnevni i onaj večernji. I došla je lepo da se javi, da nas pozdravi i da se upozna i sa Brenom i sa mnom i sa svima, onako kulturno, zaista, svaka je čast. Dobro, a na primjer da se Ceca pre 30 godina pojavila u Zvezdama Granda, u kom bi krugu prošla? Bi dogorala do finala ili kako? Iz tog perioda, kažemo, 89. kada ste prvi put videli. Pa da, ma to je jako teško sad reći, pa verovatno bi napravila, mislim, pa došlo bi u finala, kako ne bi došla. Ceca je jedan
Prvo, Ceca je jedan specifičan pevač. Dobro. U kom smislu specifičan pevač? Ona ima taj specifičan vokal, boju glasa i mi, recimo ja kad radim audicije za Zvezde Granda, pa ono ranijih godina, 2003. 4. 5. 6. 7. 8. i tako dalje, Žika i ja smo išli uvek zajedno na te audicije i kad se pojavi, recimo Tanja Savić kad se pojavila, mi smo odmah rekli, vidi kako ima Cecinu boju. Mi to uvek kažemo, Cecina boja, što je jako retko kod pevačica. Ali recimo Tanja Savić je imala... Da. Tanja Savić je imala tu boju, recimo Andrejana Čekić. Eto, Andrejana Čekić je možda... Prijevićka možda ili ne? Molim, pa ne bi rekao baš da je... Ne, ne, Prijovićka je tu negde između, ali Andrejana Čekić mislim da ima najpribližniju boju Ceci i Tanja. I bilo je par pevačica na audicijama koje su imale tu Cecinu šuškavu, taj pesak, što mi kažemo u glasu, ali jednostavno jako je teško dostići te Cecine uspehe i sve to što je ona postigla. Recite mi, je li postoji neki period kada niste pričali, kada niste sarađivali? Je li bio neki period, da kažemo, da tokom 30 godina karijere? Pa dobro, nismo mi sarađivali stalno, ali u toku tih 30 godina uvek smo bili u dobrim odnosima, uvek smo se lepo javljali. I Ceca je bila uvek rad gost kod mene u Grandu. I nastupala je i u Grand Show i u Grand Paradi. 2013. godine je... 2013. godine je i predala onu statuu pobedniku Amar Giletu. Tada je izašao, mislim, i album, i mislim da je te 2013. godine imala onaj koncert. Jel, 2013. Na Ušću. Na Ušću, tako, da. To je bila stvarno, onako, da kažem, kruna njene karijere. Ali ono gde smo Cece i ja najtešnije sarađivali, to je bila 2001. godina kad smo izdali njen album Decenija. To je bio prvi album posle smrti njenog supruga. I nekako su ljudi iščekivali šta će Ceca sada snimiti, kako će to biti ovo. I pravo da vam kažem, to je bio najprodavaniji Cecin album u istoriji. I mislim da je to uopšte najprodavaniji album od 90-ih, ono od posle rata, ajde tako da kažem. Da je Ceca, recimo, taj album izdala 80-ih godina, kad je bila stara Jugoslavija, to bi bili milionski tiraže, zaista. Ali u vreme... Ovo je bila 2001. godina, kad je bila najveća piraterija, ne samo u Srbiji, nego u ex-Jugoslaviji. Tamo gde smo mi prodavali CD-ove i kasete, to je bila, naravno, i Srbija, i Bosna, Makedonija, Crna Gora. Puno se toga prodavalo u dijaspori. Austrija, Švajcarska, Nemačka, Francuska, ne znam, Benelux i tako dalje. I ja se sećam, možda je to bio i Ceci najskuplji album. Neću da kažem koliko je to para bilo, nije sad korektno iz ove perspektive to pričati, ali znam kad mi je Ceca rekla cenu, da Grand to izda, boga mi, zavrtelo mi se u glavi, ali ja sam prihvatio to, išao sam na rizik. Pa sad šta bude da bude. A ispostavilo se da smo napravili fantastičan posao. Ja sam Ceci rekao, Ceco, šta je bitno samo kod ovog albuma? Bitno je, treba mi 10 dana da se ne pojave pirati. Znači, pogledaj ti sa tvojim timom, sa svojim ljudima, ako mogu, jer to je, vidi, to je gorela Srbija. Znači i Bosna, to je gorelo, to je Bulevar Revolucije, Buvljak i tako dalje. To su bili pirati neverovatno. Jedan CD se prodavao u ono vreme za 100 dinara, znači bio je ispod 1 eura. Govorim piratski, oni koji su bili narezani. I stvarno jedno 10 dana niko nije smeo da piratiše, svi su se plašili. Čuj, pazi, Cecin album, ko zna šta će tu da bude. Mi smo za tih 10 dana prodali... Ma, vidi, ako kažem da smo prodali, ja mislim da je bilo 400.000 kaseta i 100.000 diskova. To je bila misaona imenica za sve, ne samo u Srbiji, nego na celom Balkanu. To je ozbiljan rekord. Bravo. A tada je bio početak Grand produkcije. Vi ste napravili 98. godine, počeo Grand. Mi smo Grand produkciju osnovali 98. godine i Grand produkcija se vodi sa početkom 3. decembra 98.
kad je na Pinku emitovan prvi grand show. Jeste, to je bio prvi grand show. Međutim, imali smo tu nesreću da te 99. godine, 24. marta, počelo ono bombardovanje, NATO bombardovanje, pa smo tu zaustavili ceo proces snimanja, da bi u septembru 99. nastavili. I onda smo imali neverovatnu nesreću da nam, to je nova godina, 99. na 2000. izgori studio. To je bilo u Braći Stamenković. Tamo smo uložili pare, sve sredili, krenuli, izgoreo studio. I onda smo 4 meseca stajali, januar, februar, mart, april, dok nismo sredili ovaj studio i našli adekvatan prostor za... Mislim, kad kažete grand show, grand, pretpostavlja se da je to nešto veliko. Veliko, da. A da, dotle su sva studija bila sem RTS-ovog, bila su mala, je li tako? Pink je imao onu Zemunicu, ne znam, ove ostale televizije u to vreme koje bi bilo, ne znam, Politika, B92, šta ja znam, ovo, sve su to bili mali studiji. I onda smo tamo u Košutnjaku avali film, pronašli taj studio koji je bio zapušten, bio je star, niko u njemu ništa nije snimao, to je stvarno trebalo srediti. Trebalo mi je, Boga mi, jedno 4-5 meseci da to lepo sredimo. Ono, i evo i dan danas smo tu i funkcionišemo. Je li tada bio pogled od požara ili šta se desilo? Tada kad je... Ne znam, nikad se to nije saznalo. Ne. Ne. Dobro. A reci mi, vi ste prvi put ste vi pozvali Cecu Zvezde Granda, pa nije mogla da gostuje zbog toga što je već dogovorila sa Pinkovim zvezdama tada, je li tako? Ili nije tako? To je, jeste. To je bilo 2015. godine. 2013. 2014. smo bili na Pinku i onda smo 2014. u septembru prešli na Prvu srpsku televiziju. Da. Znam da je Zorica Brunslik napustila Zvezde Granda. Nešto je među nama nije bilo kako treba, je li tako? Da ne pričam sad više o tom slučaju. I zvao sam Cecu, Ceca kaže, pa vi ste prešli na Prvu, kaže, a Željko Mitrović je napravio Pinkove zvezde, kaže, tako da sam ovde dogovorila i to je to. I onda smo mi, onda su ušli u Zvezde Granda Marija Šerifović i Jelena Karleuša. Dobro. Idemo na prvi prilog. Ceca je proslavila slavu u Ljutice Bogdana broj 3, a kako su izgledale pripreme? Pogledat ćemo u prilogu koji sledi. Da li si ti video šta smo mi ovekovečili? Ali to je verovatno sad i nikad više. Pošto se njena tetka se buni, razumeš? Tačno. Ne voli da je vidi. To nisu dobre reference. Kaže, metla nikog nije usrećila. Njega jeste sada. To da ima za uspomenu, to je to. Kaže, Lidija, ali to da imaš za uspomenu. To je to. Šta radiš ti, Mili? Omara Stasi i ona je sasvina što se reći. I ništa. Uzmi privatnu pticu i dođi na slavu. Pa veruj. Ljubim te puno. Hvala, dušo, puno. Ljubim te, evo ti, devojče. Ćao, bebi. Što vam pozvao? Što on pozva odmah da se uveri, moš misli. Saša, što nakon albuma Decenije Ceca više nije izdavala za vas? Za Grand? Pa posle toga ona je otvorila svoju producentsku kuću i onda je radila sama za sebe. Neko, medije vas često vole neke spekulacije da obacuju, čak da niste dobri sa Žikom Jakšićem. Šta je tu istina? Ste dobri sa Žikom, niste sa Žikom Jakšićem? Sa Žikom? Da. Pa kako, mi smo ista firma, mi smo kumovi. Nešto je bilo po medijima da niste dobri, pa do toga. Ne, pa to je neko napisao. Možda ste i vi u Blicu to pisali, ja ne znam. Mi smo preneli samo to. Da. Ne, pa to je neko bez veze napisao kako Žika i ja smo, mislim, toliko godina zajedno radimo, zajedno u istoj firmi, kumovi smo venčani. I naš odnos je najbolji što može da postoji. Dobro. Za Tanju Savić ste govorili da je, da kažemo, ste očekivali, imali velike očekivanje od nje. Od koga? Od Tanje Savić. Dobro. A da kažemo, koje nadmašio vaše očekivanja? Mogu da ste govorili da neće biti ništa, napravio ludilo karijeru. Pa, ko? Recimo, Teja Tairović. Recimo, niko nije od nje očekivao da će ovako da bude popularna i da će ovako dobro da radi. Ne znam... Teodora Džehverović. Recimo, Teodora Džehverović je ispala u nekom
četvrtom krugu, tako je otprilike bilo, i ona, i Tamara Milutinović, i Goga Sekulić, ne Goga Sekulić, nego Goga Gačić. I ja sam njih tri onda povukao na kraju sezone, bez obzira što nisu došli čak ni do četvrtfinala. Napravili smo onu grupu Đavolice i jednostavno, evo, i Tamara i Teodora su napravili veliki uspeh, mislim. A da nisu uspele, kažem, da dođu ni do nekog petog kruga. Za razliku, recimo, od Misojčića koji je došao u šesti krug. Jedva sam ga prepoznao sad, bio je plav kad se farbao je kosu, pa sam ga sad jedva i prepoznao, da. Mislim, onda, pa ima tu dosta pevača koji su zaista nadmašili neka naša očekivanja. Mi jesmo od Aleksandra Prijovića očekivali puno, ali da će baš toliko da ima i dobrih pesama i da će toliko da napreduje i... Ne znam, i na tržištu i sve to. Katarina Grujić... A bila je četvrta tada, u takmičenju je bila četvrta nakon pobjede. Bila je četvrta, da. Katarina Grujić bila osma, recimo. I Katarina Grujić je onako jedna lepa i zgodna devojka, apsolutno. Pevala je u to vreme samo korektno. Međutim, danas zaista peva jako dobro. I ona malo glasovno podsjeća isto na Cecu i mislim da je nadmašila naše očekivanje i da jako dobro radi i da je puno napredovala. A od muškaraca? Pa od muškaraca... Nema mnogo, jer ima. Pa ima muškaraca dosta, ima muškaraca dosta, ali uglavnom svi oni od kojih smo očekivali, oni su i napravili karijeru, počev od, ne znam, u svoje vreme, ne znam, Baneta, Steve, Darka, pa onda, ne znam, možda smo od Dušana Svilara više, recimo, očekivali kao pobednika, jer Dušan Svilar je zajedno sa... Darkom Lazićem je oborio rekord što se tiče SMS poruka. On je 2007. na finalu u Tašu dobio 386.000 SMS poruka sam. I mi smo mislili sa 386.000, to je stvarno ludilo. To je budući Čola. Pa, mislim, to je neverovatno. Jedini ga je nadmašio Darko Lazić, on je dobio 2009. godine 398.000, znači skoro 2.000, još do 400.000 SMS-a. Pazite, danas cela grupa finalista dobije između 400.000 i 500.000 SMS poruka. Dobro, u to vreme je mnogo popularniji bilo SMS glasanje i tako dalje. Ali da neko dobije 400.000 glasova samo iz Srbije, tada se glasalo samo iz Srbije, znači nije bila Bosna, Makedonija, Crna Gora i tako dalje, samo je bila Srbija. To je stvarno bio i jedan i drugi, to je nevjerovatno. Sada ovako, reći vam imena nekih ljudi, ali mi morate kažete koja je vama asocijacija, šta vam prva pada na pamet kada čujete imena tih ljudi, može? Ništa ne boli, ne brinite. Željko Mitrović. Što njega prvog? Šta mi prvo pada na pamet? Da. A da možete kažete u eter. Pa nema šta, mislim. Željko. Pa ja mislim da je Željko Mitrović, prvo mi pade na pamet da je on najveći televizijski mag posle mene. Dobro, to je isto okej. Zdravko Čolić? Zdravko Čolić, najpopularniji, najveći, najbolji pop pevač svih vremena u Jugoslaviji. Dobro. I sada Zlata Petrović, možemo kažemo bivša žena ili ne možemo? Nije ona meni nikad žena bila. To mislim, djevojka, okej. Da. Zlata Petrović, vesela, komunikativna, dobar pevač, možda čak najbolja pevačica na ovim svadbama gde ona radi. I mislim da su je zato i pozivali, mislim, ekstra šta druga kažem. A, Nikolić? Sada. Pa nije ja, Anu Nikolić... Kad si spomenuo Anu Nikolić, evo reći ću jednu anegdotu, može. Ajde. 2000. godine ili 2001. Ja sad ne bih mogao da ti kažem tačno koja je godina, možda je čak bila i 1999. ne znam. Otvorili smo Grand i radili smo u studiju kod Gorana Ratkovića Raleta, radili smo 10 albuma odjednom. Znači, tu je... Radili smo album Stoji, Jani, ne znam ko je, Indira, ma to je, mislim, neverovatno.
I sad ja dolazim na termin koji je imala Stoja. To je bila ona drugi album posle Čiki Čiki. Mislim da je to bila... ne znam sad koji je baš tačno album bio, ali znam da je Stoja u to vreme stvarno bila možda i najprodavanija pevačica što se tiče ovih, kako se zove, CD-ova i kaseta. I ja vidim, već je termin trebao da krene, Stoja sedi tamo. Bilo letnje vreme, u bašti ispred je sedela. Ja kažem, Stoja, što nisi ušla, daj da pevamo ovo. Kaže, studio je zauzet. Ja uđem unutra, Rale radi s nekom pevačicom koju nikad nisam u životu video. Ja kažem, Rale, daj da radimo, bre, da si lud. Ovo je bitna stvar, šta sad, ko je ovo ovde što peva? Pa nešto, probamo neke demo snimke, ovo ono. Ja kažem, slušaj ti, daj izađi napolje iz ove kabine, ove gluve sobe tamo. I ono, ajde, šta vičeš ti, tamo izlazi napolje. Ja kažem, ma daj bre, ko si ti? Kaže, vidi. Ja se zovem Ana Nikolić i ja ću biti jednog dana popularna, znaš, ti nikad neš biti popularna, maš napolje, znaš, i baš tako i bilo. I onda Stoja ustala i nastavila dalje. Posle godinu, dve dana, evo, Ana Nikolić, vidi, popularna. I ja sam je pozvao u Grand Show, u to vreme Grand Show vodio Mića Minimax. Da. I ona dolazi na snimanje i kaže, rekla sam ti da ću da budem popularna. Evo, vidiš, da, dobro. Dobro, to je lepo. Seka Aleksić, ona isto bila u Grandu. Nisam čuo. Seka Aleksić, ona isto bila u Grandu. Da, Seka Aleksić, da, jedna od najtiražnijih pevačica u Grandu. Seka sa puno hitova. Seka je pravi borac i jedna od najatraktivnijih pevačica koja se ikad pojavila u Grandu. Dobro, Neda Ukraden? Neda Ukraden, nema šta, Neda Ukraden je doajen naše pop muzike i retko da će ko uspeti toliko hitova da iznese i izbaci kao što je to Neda u toku svoje karijere. I kad kažemo Neda Ukraden, ona sada koliko ima, evo, 72 godine i zaista nastupa sa istim uspehom kao i pre 5, 10, 15, 20 godina. Dobro, sad ćemo ići na ove članove. Idemo na članove žirija, šta o njima mislite, a ne poslovno, nemojte o albumima i pesmama, već šta vam propada na pamet. Na Milija, šta vam propada na pamet kad vam kažem Mili? Mili? Da. Mili, Mili je... Mili, ludak svoje vrste. Dobro, Snežana Đurišić. A, Snežana je dama, gospođa, vrlo je elokventna, odmerena i pazi šta priča. Bekuta? Takođe. Dobro, Marija Šerifović? Marija Šerifović je najlucidniji član Zvezde Granda, otkačena što na umu, to na drumu. Bosanac? A Bosanac nekako je... Ja bi ga u dve, nekako s jedne strane je jako ozbiljan i vrlo je konkretan, zna, drži muziku u malom prstu, to je s jedne strane. A s druge strane, lud za jebant. Dobro. Ceca, dobro, sad za Cecu ste rekli, možemo kažemo da za nju već znamo. Viki? Viki. Viki je jako interesantna i nekako, kad hoćemo da se šalimo, uvek nekako nju prozivamo i nekako... Pa to baš nije okej uvek. Viki nam dođe kad smo nešto nervozni i onda kad hoćemo nešto da se, ono što, mi se istresemo na Viki. Zbog čega toliko? Pa ne znam zbog čega, a inače Viki super, stvarno, Viki je odlično. Viki, to moram da kažem. Viki zaista dobro čuje. Mislim, ovi je prozivaju stalno za tu neku diplomu. Dalje završila muzičku akademiju. Nije, ona jeste završila muzičku akademiju u Prištini. Viki je bila u žiriju za Zvezde Granda na prvoj audiciji 20. oktobra 2003. godine u Nišu. Ja sam je pozvao i Viki fantastično čuje i verujte mi, ono što ona kaže, ja to uvek cenim. David, Đorđe David? A Đole, David je malo čovek, mislim, nema šta. Luč.
Za vas je rekao da ste Baja Patak kod mene u emisiji pre, da kažemo, dve, tri emisije. Rekao da ste vi Baja Patak, da ga prva asocijacija na vas je to. Ha, dobro. Banka, novac. Da, dobro. Ja, Đole, man, dobro. Đole je pravi roker, nema šta. Đole, od kad je došao u žiri Zvezde Granda, nikad više rokera nije bilo u takmičenju i takmičara, ali Đole je... Đole isto što na umu, to na drumu, nema šta, ali moram da kažem da je Đole kao mentor fantastičan i toliko je odgovoran i radi s ovim svojim kandidatima najviše od svih mentora. Njegov kandidat je bio drugi sada u, da kažemo, posljednjem finalu. Jeste, Josifovski, da. Aleksandar Josifovski, da. Ako bi vas pitao, kako se bolje osjećate kao, da kažemo, penzioner, preduzetnik, harmonikaš, šta biste mi rekli? Gde se najbolje osjećate? U kojoj, da kažem, ulozi od ove tri? Najbolje se osjećam kao muž Suzane Jovanović. Stvarno? Da. Bravo. Ovo je velika pohvala i kompliment. Kad si me već pitao, rekao sam ti. Dobro. Evo, čuva, pazi sve. Da, naravno. Dobro. Kako izgleda brak, da kažemo? Sve okej? A super. Suzane, ja smo, evo, već 27 godina. Mislim, 26 punih. Sad smo ušli u 27. godinu zajedničkog života i svaki godine nam je sve lepše. Dobro, to je lepo. Jedno pitanje. Grand produkcija je, da kažemo, najveća muzička produkcija na našim prostorima ikada. Kad bi vas pitao, kada je Grand najviše zarađivao, šta biste mi rekli, koji je to period? Kada je najviše izdavao, najviše, da kažemo, imao pevača, izvođača? Ili ne možete da se... Kad je najviše zarađivao? Da. Pa najviše zarađivao i zaradio 2019. godine. To je godina kad smo Brena i ja prodali Grand i naravno da smo tu godinu nasvirali da bude najberičetnija. Bravo, svaka čast. A najviše se CD-ova i kaseta prodavalo recimo od 2001. Ceca, dobro? Aha. Recimo 2001. druge, sećam se Ceca, Šaban, Mile Kitić, Stoja, Jana, mislim, Indira, Mitar Mirić, Aca Lukas, a to je bilo ludilo. I onda 2005. smo uspeli da dogovorimo, to je šteta što Ceca tada nije bila u Grandu, zato što smo od 2005. godine dogovorili sa kioscima prodaju i sad imate na hiljade kioska, naravno, u Srbiji, je li tako? Tako je. I tako da te, recimo, 2005. sećam se Tanja Savić, pa onda Dara Bubamara, pa isto Jana Stoja, to da ne ponavljam, Šaban Šaulić i to. Tako da je taj neki period između 2001. i 2007. 2008. to je najberičetniji period kad je u pitanju prodaja CD-ova i kaseta. Mi smo 2001. godine napravili fabriku CD-ova i DVD-eva. I, međutim, 2008-2009. kad je krenula ona kriza, krenuo je i pad uopšte prodaje CD-ova i nekako sve manje i manje, tako da danas CD-ovi više se skoro i ne proizvode. A ko je bio mag u stvaranju Granda? Vi ili Brena ili Boba? Ko je tu bio? Je to bilo sve zajedničko? Ko je bio taj mag i ko je rekao, treba napravimo produkciju? Pa dobro, ja sam predložio, ali Brena je to odmah prihvatila, naravno, i Boba. Sad ja sam vodio taj posao, Brena se nikada nije... ni mešala u to. Mislim, ona je tu stvarno videla da ja taj posao radim zaista dobro i ona je uvek govorila, Sale, ja neću ti se mešam, ti to vodi, ovo smišljava emisije, radi sve, ovo ono. Ali me uvek podržavala i naravno da sam se oko ključnih stvari uvek konsultovao i sa njom i sa Bobanom. Dobro, vi ste imali iskustvo u ZAM-u, vi ste radili u ZAM-u pre Granda, pre nego što je postojao Grand. Jeste, ja sam bio u ZAM-u, da, od 90. do 98. Bio sam muzički urednik. Da, a na primer, ono što me zanima, sad mi promaklo pitanje to kroz glavu. Da, oko čega znate da se posvađate vi i Brena? Kad ste, da kažemo, sarađujete vi i Brena, oko čega znate da se posvađate obično? Ko da se posvađa? Vi i Brena. Ja i Brena? Da. Mislim, Brena i ja? Da. Brena je došla u orkestar 6. aprila 1980. godine. To ste rekli, kad ste rekli da neće biti zvezda i da je mnogo buckasta za zvezdu. Ne, dobro, to je tada bilo. Znači, 80. godine je došla. Dobro. Sad je 2022. 42. godine. Nikad se nismo posvađali, niti smo imali, nikada. To je, čito sam, možda ste i vi kao Blic to, mislim, objavili, ne znam. Dobro. Dosta Blic toga objavljuje, što je, a ja neću da demantujem to.
Ali neke novine su napisale da smo se kao Brena i ja, i Boba i Brena i ja, nešto da smo se kao bili posvađali. To se nikad nije desilo i to ne može da se desi, prosto nemoguće. 42 godine radimo zajedno i to je... Uvek smo bili u dobrim odnosima, poštujemo se. U ostalom, Brena i Boba su moji venčani kumovi, tako da, eto, to je dobro. Zaključak. Dobro, bravo. E, sad imamo na anketu sa ulice. Pitali smo građane Srbije šta misle o mom večerašnjem gostu, Saši Popoviću, i da čujemo šta su oni rekli. Ne znam ga lično, mada sam bila stjordesa Brenu, znam lično. Sjajan organizator posla. Po njegu mislim da je sposoban čovek i da je se našao na pravom mestu, ali treba i on malo da odmori, da bude u penziji kao i ja. Zna da prepozna, da kažem, velike talente. Zahvaljujući njemu mnogi su postali pevači, popularni. Saša Popović, Grand produkcija. Pa, znate šta, ja prvo kad pomislim na njega, evo sad mi je u glavi ko ume njemu dvije. Mislim da je izuzetno sposoban čovek, darovit i da tu svoju sposobnost i darovitost uspeo da, jel te, materializuje i da napravi jednu tako izuzetno veliku produkciju. Nećemo pričati sada o pretpostavljam, samo umetnosti koji se bavi o produkciji, ali ono što je on uradio je stvarno za, što se tiče sa te materijalne strane produkcijske, svaka čast. Sve najbolje. Dobro radi svoj posao, zabavlja narod i ništa više. Nekoga voli, nekoga mrzi, znači njega morate ili voliti ili mrziti. Ja niti ga volim, niti ga mrzim, ja ništa toga, ali poštujem njegov rad, ništa drugo. Nešto su ga izvikali i tako ja verujem da su to samo priče, bla, bla, bla. Ali opet, nije važno šta kaže, nego ko vam kaže. Ja želim sve najbolje Saši i pozdravlja ga Dragana, koja ima ćerku u Parizu. Stvarno mislim da je čovjek muzički genije u svakom smislu. Znači, trebalo je napraviti onakvu imperiju i tako jaku produkcijsku kuću, a početi karijeru kao harmonikaš. I stvarno mu skidam kapu na svemu, jer čovječe, kolike je zvezde samo pronašao, kakav njuh je imao da zna u koga treba uložiti, koga treba promovisati, koga gurati, od koga se leva niko neće najesti i u Grandu i u tom poslu. Tako da, šta da kažem, eto, i zvezde Granda, koja je ovo godina 2003, koja je 19-20, već koliki ljudi iznedrio, svaka čast u svakom slučaju na svemu, skidam kapu i eto, Saša, kad porastem, hoću da budem kao ti. A nema, nema, nema je naše ciganke. Hey! Samo da kažete. Ne znam, znaš šta, samo ne znam kada ste radili ovu anketu, ovaj zadnji kaže... Koja je sad godina? 2019-20, kaže, pa evo koliko godina ovoj... Kada ste radili ovu anketu pre 2-3 godine? Pa nismo baš pre nekoliko dana smo radili anketu. Ne, najbolje je rekao onaj... Nekoga voli, nekoga mrzi. I to je tako, to je podeljeno. Ma da, naravno, naravno. Pa ne mogu svi da vas vole, to je apsolutno tačno. Prema tome radite i muziku koju... Pazite, jednostavno Grand je bila i osnovana kao... folk produkcija. Sad smo pola-pola. Pa evo, u Zvezdama Granda ja mislim da ima više pop pevača nego što ima folk pevača. Tako da... I onda godinama su ovi koji vole zabavnu muziku, rock'n'roll muziku i tako dalje, oni su najviše bili protiv mene. E sad se to malo izjednačilo i šta ja znam. Ali mislim da je čovjek rekao, neko vas voli, neko vas ne voli, ali ja radim za one koji me vole. Eto. Sad smo malo istraživali šta ljudi na Google-u traže o vama. Hoćete da čujete, jeste gledali nekada? Na Google-u? Da. Ne. Prvo, ja nemam društvene mreže, to je broj jedan. Da obavestimo sve. Da svi znaju da nemate društvene mreže, da ih obavestimo. Da, da. Ima neki piratski, mislim, i tako dalje, ali
I ja sam srećan zbog toga. Ja to ni ne čitam, veruj mi. Stvarno? Pa šta ću da čitam u 69. godini, da li neko misli o meni i ovo, ono, baš... Ne mislim što mislim, šta pretražuju, šta ih zanima vama. A, šta ih zanima? Da, pretražu na Google, šta kucaju. Saša Popović, zgrade. Dobro. Ba dobro, to je, mislim, kao penzioner morao sam nečim da se bavim, pa sam onda smislio da zidam zgrade, jel da? Pa prodali smo firmu, šalim se, pa Brene, ja smo prodali firmu, naravno. Čovjek razmišlja gde da uloži taj novac, jel tako? Ono što je u tom trenutku nekako se samo nametnulo, to je bilo da kupim jedan plac preko puta baš moje kuće, možda 100-200 metara od mene. Pa tu smo svi, tu je i Brena, i Boba, i ja, i Keba, Bane Obradović, Aco Pejović, mislim, ima nas baš dosta. I preko puta je bio jedan lep, slobodan plac na najlepšem delu Bežanijske kose i tu sam otvorio jednu firmu, Lux 51, i to se zove Blok Lux, Blok Lux 51. I eto tu zidam ovaj... To radite sa Viki ili ne radite sa Viki? Ne, ne. To ono što sa Viki radite ili ne? Ne, ne, ne. Tu sam partner sa predsednikom košarkaškog kluba Partizan, Ostojom Jailovićem. Tu radimo eto zajedno, a Viki ima svoju agenciju za prodaju stanova i onda jednostavno... i njena agencija učestvuje u prodaji ovih stanova. Dobro. Saša Popović, automobili? Pa dobro, volim automobile, zaista. Ja sam vozio dobre automobile i 80-ih godina. Ja moram da kažem, sam recimo 82. godine, odnosno treće, početkom, prvi sam recimo kupio novog Mercedesa 190-a koji je izašao u Evropi i ja sam ga prvi u Jugoslaviji kupio. 86. godine izašla je isto E-klasa 124-ka. Ja sam prvi kupio u Jugoslaviji taj auto. I tako, ne znam, kad je izašao prvi Peugeot 205 GT, ja sam ga prvi kupio u Jugoslaviji. Voleo sam automobile, ono što se kaže, godinama. Jednostavno sam kroz taj period dobro zarađivao i imao sam mogućnosti da kupujem dobre automobile. I dan danas volim dobre automobile i eto, to mi je onako još... Ovo dok živim još ovih par godina... kako mi je Vanga rekla, taman da još malo provozam. I to googlaju baš, to mi je isto da piše kod baba Vange. Da. A znam da vam je rekla tačno kada ćete živati, vi ste verujete u sve to? Rekla je da će umreti u 86. godini. Stvarno? Znači, kad napunim, ako dočekam 85 godina, svaki dan u 86. kad zaspim, ja ću da razmišljam, Bože, da li ću ujutro se probudim. Da. A rekla mi je... Rekla mi je... Ja sam pitao, dobro... A kako ću ja to umreti? Pa kaže, ništa, samo zaspaćeš i ujutru se nećeš probuditi. Znači, prirodnom smrću, što je lepo, naravno, divno. Zaspiš fino i ne mučiš se mnogo, ali ću, mislim, da radim, pošto mi je sve ostalo pogodila, onda baš i nije mi sve... E, da to sad vas pitam, da ne računam to, znači sve mi je ono ostalo što me pre toga rekla pogodila. Sve, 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 sve. Sve do detalja. Sve. To je zanimljivo. Saša Popović, bogatstvo, to googlaju. Pa šta znači? Mislim, kad uzmete kakvih milionera ima u Srbiji, ja sam tu na donjoj lestici. Pa, dobro, okej. Ma imate, vidi, pa imate bogatih ljudi u Srbiji, što je sasvim normalno. Ali, ako uzmete da sam prvi put profesionalno svirao 72. na 73. novu godinu u Nemačkoj, znači, evo sada, 2022. na 23. bit će 50 godina moje karijere. Pola veka. Pa mislim, za 50 godina, kad uzmete da sam svirao u najpopularnijem bendu ikada u Jugoslaviji, da smo zarađivali zaista puno para, da sam 8 godina bio u ZAM-u muzički urednik i da sam 20 i nešto godina bio vlasnik, odnosno suvlasnik Gram produkcije, normalno čovjek zaradi neke pare i to je potpuno. Znači sad kao, e, vidi, on ima pare, pa to je potpuno prirodno i normalno, ali u odnosu na ljude koji zaista imaju puno para u ovoj državi, ja sam malo dete. I googlaju Saša Popović bez naočara. Ja ne znam što to googlaju. Šta, Saša Popović? Bez naočara. Ne znam što, tako piše. Stvarno. E, sad da mogu da ide. Bliži smo ova godina. Kako ćete proslaviti? Gde ćete biti? Izvini, ja naočare nosim od srednje škole. Tad već... Nešto sam slabije. Ja sam kratkovid, znači mogu da čitam bez naočara i vidim sve, ali daleko, ali nije mi velika dioptrija, mislim, minus jedan sad imam, to je to. Dobro.
Ide Nova godina, kako ćete proslaviti? Šta? Ide Nova godina, kako ćete proslaviti? A, Novu godinu, Suzana i ja imamo velike planove i ne možemo nikako se dogovorimo. Imamo dve opcije. Ona hoće jednu, ja hoću drugu. I sad, evo, baš posle ove emisije, kad dođem kući, dogovorit ću se s njom. Dobro. Ona, ja hoću u dnevnom boravku, ona hoću u spavačoj sobi. I sad, to je, sad, ne znam gde ćemo. A koje su vam želje za Novu godinu? Ajde sad da to da kažemo. Da... Želje? Da. Samo zdravlje, ništa drugo. Ništa drugo? Pa sve ostalo imamo, šta, samo zdravlje. Okej. Okay. Dragi gledalci, ja vam želim samo zdravlje, ostalo će sve biti lako. Srećna Nova godina i praznici, hvala vam na pažnji, hvala vam na večerašnjem gostu, hvala vama.